čak dvoje, troje koji žire, ali da nisu prijavili. Neće biti moguće. Ili nešto tako, ne moguće. Neće, mislim da će biti moguće. Možda će broj postoji tih. Vjerova. U prosjeku zarađuju Đole po 2.500 evra. Da li misliš da je to dobra plata? Jel može sadnji pjesma da krene polako, da. Pozmi da se čuje? Bitno je kad radite čučnjeve da vaša kolena ne prelaze stopala. Da, moraš da se okreneš ka njima tamo. Samo ako možda ponoviš pitanje, izvim. Moraš da... Ne, stavno da vidimo šta će sad. Nije dobar kadro, tako ćemo se raditi. I da se bitno da radite 3 puta po 20. Ako je to moguće. 3 puta po 20. Da, 3 puta po 20. Ja mogu 20 puta po 3. Dobro. Koga ko može? Ne jedna od vežbi. Sljedeća vežbica... Smrdo, hvala ti što si me pukao repom, ti ne treba. Sljedeća vežbica jeste ova. I možete da radite, možete da radite za gluteus, gluteus i noge. Da. Ko ima kući tegiće, bučice od kilo 2-3, može slobodno da uzme i ovo da radi. Znači prvo jedna noga, pa onda druga noga. Zašto je to? Zašto je to? Zato je vežbi, zašto? Za gluteus. Ha, da, da. Evo što kaže pesma. Šta moja beba radi sad? Da, radi noge, radi. Šta je veća vežbica za noge i gluteus? Jeste. Prvo jedna. Smrdo! Smrdo dođi, smrdo. Ti mene zrazo, što mi neprijatno. Vežbi, vežbi, vežbi. Smrde je na gazu. Da, smrde je na gazu. Njuška tamo da ne treba. I posljednja vežba. Možete da kupite steznik na stedignjegonu. Šta je smešno? Nisi videli za ovog ugla. Okej. Da uzmete one kao steznik za noge. I nastavite oko butina. Da vam bude teže, čisto da je. Da vam bude teže i onda idete ovako. Samo što je bitno da... Smrdo! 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 Da, postoješ neke vežbice koje bih ja pokazala, ali mi smrda ne dozvoljava. A sada ću ja da napravim jedan zdrav doručak.